Dobar dan svima i dobrodošli na konferenciju Food Talk. Jako mi je drago što ćemo današnju konferenciju otvoriti onim delom koji ja kažem talk, food sledi kasnije. Moje ime je Ruža Ristanović i ja vodim magazin Diplomacy i Commerce u okviru Color Medije. Želela bih da zahvalim mojim dragim gostima što su se odazvali na moj poziv da danas pričamo o zaštiti potrošača. Pripremajući se za ovaj panel, nekako sam želela da obuhvatimo sve one grupe, ciljne grupe koje bi bile zanimljive da se danas o tome priča. Zato sam i pozvala predstavnike iz trgovinskih lanaca, predstavnike proizvođača, predstavnike finansijskog sektora i Nevenu Preizović koja malo kasni. Ali nadamo se da će uskoro stići Nevena Preizović iz Ministarstva trgovine koja treba da nam priča o onoj institucionalnom jačanju zaštite potrošača u Srbiji. Tražeći na internetu šta se sve promenilo od donošenja poslednjeg zakona o zaštiti potrošača, njegovoj primeni, uvođenju raznih pravila i procedura, od velike koristi mi je bio i sajt zaštitapotrošača.gov.rs, gde sam zapravo pronašla jako korisne informacije o tome gde sve potrošač može da se obrati i kome ukoliko ima nekakav prigovor, primedbu. Naravno da sam pregledala i sve sajtove kompanije iz koje dolaze moji sagovornici danas i moram priznati da sam bila jako prijatno iznenađena. Rekla bih da se sve to dosta unapredilo, da je to dosta od 2011. kada je donet taj prvi zakon, pa 2013. izmene, pa 2015. Dosta smo napredovali kao zemlja u tom pogledu, ne samo u domenu, ajde da kažemo, onog dela koji se odnosi na krajnju kupovinu, nego i na primjeni kvaliteta, standarda, poglavlje 28 pri pridruživanju Evropskoj uniji, koje se takođe odnosi na zaštitu potrošača i bezbednost hrane. Tako da bih želela danas sa vama da pričam na sve te teme. Najpre da pozdravim i da predstavim Nikola Papak, direktor korporativnih komunikacija Deleze Srbija. Sa mnom je i Zorica Džida, direktorka sektora za društveno odgovorno poslovanje Vojvođanske banke, te Marko Stojaković, glavni enolog vinarije Temet. Dobar dan i dobrodošli. Tikveš, pardon, izvinjamo se. Volim da pijem vina Temet, oprostit ćete mi, ja volim i tikveš. Hajde da krenemo, Nikola, da vidimo šta je to sa čime se susreće potrošač i sa kakvim rešenjima izlazi kompanija Deleze kada im se obrati potrošač. Kome, kako, danas imamo veliki broj privatnih robnih marki, imate i vi sami veliki broj privatnih robnih marki. Kako i na koji način se pre svega kontroliše kvalitet tih proizvoda? Pre svega, dobar dan svima. Hvala organizatoru, zaista ovo je jako važna tema, ne samo u Srbiji, nego i u drugim zemljama. Nekoliko stvari na početku. Prvo želim da istaknem da kompanija Deleze Srbija sistemski, na jedan strateški način, pristupa odnosima sa potrošačima. To je za nas jako, jako važno i na neki način potrošač je centar donošenje naših odluka. Dakle, svaka odluka koja se donosi na prvom mestu se vodi pre svega interesom potrošača i onime što mi kao kompanija imamo odgovornost i obavezu, to je da ispunimo njihove očekivanje. Dakle, mi svi postojimo, 12.000 zaposlenih u kompaniji Deleze postoji i radi 365 dana u godini zbog tih potrošača. E sad, šta je neki trend? Ti si u pravu kada kažeš da je došlo do nekih promjena na bolje. I ja se slažem tu sa tobom i to i naši podaci istraživanja pokazuju. Nekada je sinonim za pitanje zaštite potrošača bilo pitanje žalbi i reklamacija. Danas to više nije slučaj. Najveći broj danas potrošača se interesuje, zove, upravo zbog deklaracije i pokušava da dobije informacije i traži informacije, objašnjenja vezano za pravilno čitanje deklaracije. Dakle, mi smo tu kao zemlja već napravili jedan korak. To samo govori da su se i trgovci, i trgovinski lanci zapravo poboljšali u toj komunikaciji kada je reč
o žalbama i tako dalje, da svi imaju razvijene sisteme. Mi imamo jako razvijen sistem gde imamo ozbiljan call centar, kolegi koji, kojima je to posao samo da komuniciraju sa potrošačima, odgovaraju na njihove mailove, društvene mreže koje su otvorile jednu totalno novu dimenziju gde vi danas kao potrošač možete preko društvenih mreža da komunicirate i da tražite sa pravom informacije i to isto pokrivamo. Tako da, upravo to, to je, ta dvosmerna komunikacija između to je važno. Potrošača i lanca. Tako je. Kada problem dospeva u medije, to je onda kada sistem nije u stanju da ispoštuje i odgovori potrošaču njegov zahtev. To, mogu da kažem, u poslednje vreme, prosto među ozbiljnim kompanijama je gotovo svedeno na nulu, jer tu postoje sistemi blagovremenog odgovaranja potrošačima. Što se tiče ovog dela čitanja deklaracija, tu želim da kažem nekoliko stvari. Prvo, mi smo pokrenuli i već tradicionalno s jednim našim uglednim dobavljačem zajedno svake godine organizujemo jednu akciju edukaciju potrošača gde bukvalno na teritoriji čitave Srbije sa studentima medicine u našim radnjama stavljamo na raspolaganje te mlade stručnike da upravo pomognu potrošačima kako i na koji način da tumače te deklaracije i to je naša jedna od glavnih inicijativa zapravo za, u narednom periodu što ćemo jačati to jer želimo zaista da ljudi nauče da naprave zdrav izbor. I to je za nas jako važno i to će pozitivno onda uticati i na proizvođače i na trgovce, dakle, da ljudi prave zdrave izbore u radnjama, a to mogu samo ako imaju prave informacije i naša je obaveza i odgovornost kao trgovca da te informacije njima stavimo na raspolaganje. Eto, hvala ti, Nikola. Vratit ćemo se sigurno na ovu temu i sa, temu i sa Markom iz Tikveša i sa Zoricom da vidimo kako to sve funkcioniše u bankarskom sistemu. Nevena Praizović iz Ministarstva trgovine, turizma i telekomunikacija nam je se pridružila. Dobar dan, Nevena. Dobrodošli. Ja sam zapravo želela ovaj panel da otvorim upravo kroz jedan razgovor sa vama. Naime, pronašla sam podatak i statistika kaže da trećina građana u Srbiji kupuje preko interneta. Najviše se kupuju odeća i obuća i to uglavnom na domaćim sajtovima, jer se smatraju sigurnijim, pokazuju ta poslednja istraživanja. Sa druge strane, tema ovogodišnjeg Svetskog dana zaštite potrošača je bila upravo posvećena unapređenju online kupovine. Kako se zaštititi na internetu, prednosti i problemi online kupovine, molila bih da nam Nevena kaže nešto više o tome. Dobar dan svima. Želim da vas pozdravim u ime Ministarstva trgovine, turizma, telekomunikacije u moje lično ime. Što se tiče internet kupovine, danas je nezamislivo da jedan trgovac koji zapravo želi da bude konkurentan na tržištu, da posluje, a da nema svoj internet kanal prodaje. Međutim, među našim potrošačima još uvek vlada strah kada je u pitanju internet trgovina, naročito strah od toga da li će na kućnu adresu stići ono što su naručili, kako da izvrše plaćanje, da li će možda da bude zloupotrebljena platna kartica, lični podaci. Znači, taj strah postoji, ali iz godine u godinu možemo i da kažemo da je sve manji. Tako da sve se više potrošača danas opredeljuje da naruči robu sa interneta. Čak i oni koji se još uvek nisu na to odvažili, barem preko interneta istražuju proizvode i svesni smo da onda gledaju sajtove, upoređuju cene, da li se više isplati da kupe na domaćem sajtu ili da naruče sa sajta inostranog trgovca i tako dalje. Još uvek se više veruje domaćim sajtovima, iako smo svesni da je ponuda bogatija kada odemo na strane sajtove. Ali prosto, zašto je to tako? Zato što ako kupimo sa domaćeg sajta, možemo da se žalimo našoj inspekciji, da zovemo naša potrošačka udruženja. Jer ukoliko kupimo robu sa sajta stranog trgovca, onda ne možemo da očekujemo zaštitu po srpskim propisima, naročito ako odemo na sajt kineskog trgovca ili nekog drugog trgovca, onda ne možemo da očekujemo da će oni poslovati po srpskim propisima. I mnogo smo sigurni da naručimo robu sa domaćeg sajta i ako nešto nije u redu, da znamo kome i kako da se žalimo. Ono što je takođe veliki pomak, to je ta internet platforma, iskoristila bih priliku nešto da o tome kažem, da je u toku dvojpogodišnjeg IPA projekta nastala platforma e-srednja crta dukator.rs.
za sve one koji žele da postanu e-potrošači ili za one koji već jesu potrošači koji elektronski kupuju, ta platforma je jedno mesto na kome možete dobiti sve korisne informacije. Odete na taj sajt i zapravo odgonetnete sve ono što vas muči ili zapravo nađete odgovore na sva pitanja koje ste do sada sebi postavljali. Kako da proverim prodavca, kako da znam da on je upisan u APR, da zakonito posluje, šta to znači kad na sajtu vidim e-trustmark, oznaka poverenja, da li me to dodatno štiti, u kom roku da očekujem isporuku, kome da reklamiram, kakva je reklamaciona procedura, da li dobijem uputstvo za upotrebu i montažu, da li ono treba da bude na srpskom jeziku i tako dalje. Kako da zaštitim svoju platnu karticu i lične podatke. I upravo je ta platforma, kao što sam rekla, jedno mesto na kome može da se sve u internet kupovini sazna i naravno da je korisna i za e-trgovce. Jer naravno da je i za njih itekako korisno da na jednom mestu imaju, da kažemo, sve o potrošačkim pravima, jer su oni ti koji sa potrošačima su svakodnevno u komunikaciji. Hvala, Nevena. Zorica, da li ljudi u Srbiji koriste e-bankarstvo? Da li veruju, da li vrše te transakcije putem onlajna ili dalje vole da ode u banku? Kako to izgleda iz ugla nekoga ko se bavi, jer ajde da kažemo da zaštita potrošača negde i potpada u korelacije sa onim društveno odgovornim poslovanjem, naravno. Kako to sve izgleda u banci? Pa kako izgleda u banci? Kao i svim drugim ostalim oblastima, savremeni trendovi načina života i rada nas teraju da menjamo konzervativne stare navike, ali ne odbacujemo ih u potpunosti. Iz ugla Vojvođanske banke, ono što mogu da kažem kao osoba koja je zadužena za društveno odgovorno poslovanje, koje i odnos prema klijentima i dobavljačima isto tako poštuje i neguje, jeste da Vojvođanska banka poklanja veliku pažnju na pređenju svojih usluga, jer naprosto to je neminovnost, to je deo utakmice koju svi igramo. To je jedan par čarapa. Drugi par čarapa je da u uvođenju svih ovih online ili, ajde da kažemo, elektronskih usluga, mi imamo izuzetno dobru pravnu regulativu, ne internu nego eksternu. Država se zaista trudi da, prateći sve savremene trendove, nama kao pružaocima finansijskih usluga jako detaljno propiše šta možemo, šta ne možemo. Ja upravo kada sam tražila i čitala zakon o zaštiti potrošača, zapravo sam videla da postoje dva, zakon o zaštiti potrošača i zakon o zaštiti korisnika finansijskih usluga. Da, to je, džepovi su nam negde deo o kojem brinemo sa najvećom pažnjom. Da, Vojvođanska banka je veoma aktivna, veoma istaknuta u pružanju elektronskih finansijskih, odnosno bankarskih usluga. Pored toga što nam je propisano, što daje zakonodavac i udruženje banaka, Vojvođanska banka ulaže i dodatne napore u edukaciji, jer pre svega nama je primarno da korisnici budu kvalitetno edukovani i samim tim pripremljeni da na najbolji mogući način koriste usluge, i banka zaista ima niz aktivnosti kojima priprema svoje klijente, a iz dana u dan obim prometa elektronskog bankarstva ide na bolje i više. Hvala, Zorice. Mm-hmm. Sad ću morati malo da razgovaram sa Markom. Nikola je dao jedan sjajan šlagvort, a to je da zapravo potrošači sve više gledaju etikete i čitaju deklaracije. Koliko je važno pre nego što proizvod finalno dođe na one police u trgovinama ili na svoje mesto na sajtovima, koliko je važno ispoštovati sve standarde kvaliteta i primeniti sve te standarde i da zaista onaj ko kupuje bude siguran da pije ono što piše da pije. Dobar dan svima. Pa ja mislim da ako kompanija Tikveš ide još jedan korak dalje, zato što ako gledamo, mi možemo da se vratimo po lotu broj, tačno koja svaka flaša, da znamo ne samo iz kog tanka dolazi, iz koje sorte, nego možemo čak da kažemo iz kog vinograda.
pošto imamo celokupnu kontrolu. Naravno, jako je bitno deklaracija i etikete, pošto tu kako se predstavi proizvod, koga pravi, i tu da bi moglo to vino da se stavi uopšte u promet, trebate da imate rešenje da se vino stavi u promet. Kako se dobija to rešenje? Znači, prvo treba da imate registriran brand koji ima, znači, različite podatke, kao što su, recimo, koje trgovsko ime, koja sorta, način prerade, koja kategorija vina. Posle toga vi pozovete inspektora, inspektor dođe u samoj vinariji, gleda iz kog tanka hoćete da stavite to vino da se puni, dolazi, uzima lično uzorak, plombira i to vino šalje na analizu, pošto da bi to vino bilo moguće staviti na tržištima, da kažemo neke podatke koje treba se ispoštuju, kao što je procent alkohola, količine sumpura koje treba da budu u skladu zakona. Kad to uspete da dobijete, onda dobijete jedan registarski broj i taj registarski broj piše na samoj deklaraciji, tako da tako je potrošač zaštićen, da je sigurno da taj proizvod odgovara po zakonima, da kažemo, te zemlje. Da, Nikola, izvoli. Hteo bih samo nešto da dodam, ovo što su moje uvažene koleginice pre toga rekle i ovo što je kolega rekao, dve stvari. Prva stvar je edukacija, dakle to je ključna stvar. Svi zajedno, država, dobavljači, trgovci, svi akteri koji su uključeni, treba zajedno svi da radimo na edukaciji potrošača, jer to je nešto što će onda i nas sve ostale učiniti boljim. Dakle, i tu zaista ono očekujem, mislim da i tu i država treba da preuzme neku vodeću ulogu, jer je to na neki način i misija države da edukuje i zajedno sa svima nama zajedno edukujemo naše potrošače. Druga stvar, ovo što je kolega rekao vezano za deklaraciju i pravilno etiketiranje, odnosno da postoji sistem kroz koji dobavljač mora da prođe, proizvođač hrane, pića, da bi došao na neki polici. To je ključna stvar. Samo ću da te prekinem, to je bilo moje sledeće pitanje, jer zaštita potrošača nije samo zaštititi krajnjeg kupca, nego dati i zaštititi poslovanje kompanije time što će se propisati pravila za dobavljača. Zašto se to radi? Zapravo da bi kupac znao šta kupuje, od koga kupuje, kako je ta roba proizvedena. To nije moguće baš dobiti sve te informacije ako robu kupujete, na primjer, na pijaci. Ili negde u nekoj, ajde kažem, da. Ne idemo na pijacu više. Pa, to je pravo, to je pravo svakog potrošača da izabere, ali on mora da zna da na pijaci ne može da zna, nema informacija taj paradajz, odakle je stigao, kako je tretiran, odakle je uvezen, dakle, on to u svakom supermarketu može da dobije na licu mesta sve te informacije o konkretnom svakom proizvodu. Dakle, i tu je odgovornost naša kao trgovca da mi kontrolišemo ne samo naše privatne robne marke, nego i dobavljače. Mi odlazimo kod naših dobavljača u nenajavljene kontrole i provere, da zaista vidimo da sad kod njega u njegovoj fabrici za proizvodnju vina zaista proizvodni proces izgleda onako kako on kaže, da je zaista napravio sve što je potrebno i tako dalje. Dakle, to je ono što mi radimo, dakle, kontrola i naša interna, gde mi kontrolišemo i naše radnje. Znači, kod nas 30 ljudi radi samo taj posao svaki dan. Oni kontrolišu naše ljude u radnjama, naše radnje i kontrolišu dobavljače. Odlaze kod njih na teren i tamo se na licu mesta uveravaju da li je zaista to tako. Plus, postoje visoki standardi koji se primenjuju i koji su nekad strožiji od našeg domaćeg zakonodavstva, da mi kao multinacionalna kompanija koja je prisutna na 3 kontinenta i preko 11 zemalja poslujemo, mi smo pristali i poštujemo najstrožije svetske standarde, su i ostale velike kompanije prosto dogovorile da se ti standardi moraju poštovati i kada jedan dobavljač ima taj sertifikat, on zaista onda se kandiduje da uopšte uđe u ozbiljan trgovinski lanac. Upravo je to moje pitanje za Marka, dugo ste bili u Francuskoj. Da li je ovaj region negde, kad je u pitanju primjena standarda, kvaliteta i primjena tih procedura prilikom proizvodnje, da li smo mi možda već u Evropskoj uniji kad je u pitanju primjena standarda? Baš tako, znači otprilike to su copy-paste, kopiramo to što se radi u Evropskoj uniji. Kad smo malo isto kod tih standarda, recimo kompanija Tikveš, neke zemlje traže to da imamo, da bi mogli da izvozimo, to su neke standarde kao što je ISO 9001 ili 22000 koji su baš za food safety management,
Znači, to su neke dopunske koje isto garantuju da, da imamo redovne kontrole, da li jedan put ili tri puta godišnje, da li radimo u skladu da te procedure, baš tako da bi i mi sami garantovali da se sve poštuje kako treba. I što se tiče zakona kod nas, jako je bitno, mi to radimo zato što želimo i što smatramo da je jako bitno. To fiksira, ako gledamo praktične za enološko konkretno za vino, se zove jedna organizacija OIV, znači Organizacija internacionalna za vino i vinogradarstvo, gde oni fiksiraju pravila koja sredstva mogu da se dodaju, koja ne mogu da se dodaju. Znači to Tikveš radi po tim standardima, po zakonu je da tako treba, međutim to što je jako potrebno da imati redovne kontrole. Znači tu bi trebala država malo više da se uključi, da imamo, da kažemo, te kontrole na licu mesta. Inače, samo da se malo dovežem na što tiče ovih deklaracija, Tikveš, pored minimalnih podatka koje morate da imate na samoj deklaraciji, ubacujemo recimo i koliko ima kalorija jedno vino, znači neke dopunske informacije, i dopunsko imate mogućnost, ako svaka vinarija, to je svaki proizvod ima svoj bar kod, da možete poput aplikacije da skanirate taj bar kod i vam da neke dopunske informacije odakle dolazi proizvod, kako je napravljen i tako dalje. Hvala puno. Nevena, lako je sa inspekcijom koja će da dođe i da proveri da li je Tikveš vinarija ispoštovala sve ono što piše na deklaraciji i da li je Deleze ispoštovao sve ono što, na što se obavezao. Kako nam stoje stvari kada su u pitanju nadležnosti inspekcije, kada je u pitanju elektronska trgovina? Kako izgleda to institucionalno jačanje i šta su sve nadležnosti i kako uopšte kad je elektronska trgovina u pitanju izgleda taj nadzor i kontrola? Pa što se tiče elektronske trgovine, naravno da je set propisa koji uređuje obaveze trgovaca koji elektronski posluju, i to nije samo, da kažem, zakon o trgovini, o elektronskoj trgovini, zakon o elektronskom potpisu, zakon o zaštiti potrošača, prosto sve su to, da kažemo, zakoni i podzakonski akti. I sad trgovci koji imaju taj internet kanal prodaje svakako treba da poštuju svoje obaveze koje im ti zakoni propisuju. Tržišna inspekcija je nadležna za, da kažemo, većinu, i naravno inspektor elektronskih komunikacija i tržišni inspektori koji zapravo kontrolišu poslovanje trgovaca. Inspekcijski nadzor funkcioniše kao i, da kažem, u svim drugim segmentima, kao i u klasičnoj i tradicionalnoj maloprodaji. Isto tako i oni koji elektronski trguju nisu izuzeti od obaveza koje propisi nameću. Ono što bih iskoristila bi ovu priliku da se nadovežem, odnosno ako dozvolite, vratim korak natrag što je kolega spomenuo, edukaciju. Svakako da je zajednički interes svih nas da potrošači budu edukovani. Zašto? Pa zato što smo i mi svi potrošači. Kada završimo sa poslom, krenemo kući, uđemo u prodavnicu da nešto kupimo i mi smo potrošači. Tako da je svakako zajednička uloga i ministarstva i nadležnih inspekcija, naravno, i udruženja potrošača, ali svakako i trgovaca, zato što edukovan potrošač je potrošač koji je zaštićen i koji zna kako da postupa. Međutim, naglasila bih da je itekako važna edukacija trgovaca. Znači, nije dovoljno samo da potrošači budu edukovani, važno je da i trgovci budu edukovani. I vratit ću se i na projekat koji sam malo čas spomenula. Ono što smo uspeli jeste, održane su 32 radionice za male i srednja preduzeća i u okviru tih radionica je zapravo trgovcima predstavljeno kako se to elektronski posluje. Naravno, oni to i znaju, ali prosto su im približeni propisi i kroz praktične primere, i to je bilo širom Srbije, znači nije bio fokus samo na Beogradu i većim gradu, već 32 grada su posećena. Isto tako, jedna od komponenta tog projekta je svakako bila zaštita potrošača. I sa tim u vezi, moj kolega Stefan, ovde prisutan, i ja, zajedno smo sa projektnim timom obišli 15 gradova u Srbiji. Pričali smo sa potrošačima o njihovim pravima kada kupuju preko interneta, predstavljali smo zakonodavni okvir i govorili smo o toj internet platformi, o tom portalu koji mogu da posete. I ono što mogu da, bit ću slobodno da primetim, da je sve više TV emisija, sve više novinskih članaka, sve više internet portala koji se bave potrošačkim pravima. Ja sam sigurna da ako svi zajednički radimo svako iz svoje nadležnosti, da uspeh ne može da izostane. I danas, slobodno ću reći, potrošači bolje poznaju svoje prava nego što je bilo pre recimo 5 ili 10 godina. I, na primjer, naš podatak je da postoji u prethodnoj godini oko 16.500 prigovora potrošača. Znači, definitivno da oni znaju da imaju pravo i da se žale i znaju da treba da zovu i koga da zovu i kako da svoja prava ostvare.
I naravno da ću izraziti svoje zadovoljstvo lično što je tako i nada se da će biti iz godine u godinu sve bolje. Ono što želimo i što je zapravo naš zadatak kao države koja je u procesu pregovora za ulazak u Evropsku uniju, svakako da naši potrošači budu zaštićeni i da uživaju one standarde koje imaju potrošači u Evropskoj uniji. Da, upravo sam htela da se nadovežem, potrošač nekada, 2011. i potrošač danas definitivno nije isto. Živimo u eri četvrte tehnološke revolucije, digitalne revolucije, pojavljuju se ti novi milenijalsi koji nas napadaju sa svih strana i prete da će da nas ugroze i potamane i svi pričaju o milenijalsima. Njihovo ponašanje na internetu i naše, milenijalsi kao potrošači u odnosu na naše generacije. Pitanje za sve. Svako da prokomentariše, bih voljela da čujem. Evo, ja ću prvi. Radili smo jedno ozbiljno istraživanje upravo na tu temu. Ono što je za naš biznis, za trgovinu, za prodaju hrane i osnovnih životnih namirnica i generalno za robu široke potrošnje. Milenijalsi su u Srbiji, nažalost, u ovom trenutku generacija koja nema, kako da kažem, kupovnu moć. Za naš biznis oni su važni, ali ne dominiraju. Oni dominiraju u nekim drugim... Odmah ću da te prekinem, ali imaju Snapchat, Instagram, da. Twitter, Facebook profil i YouTube profil na kome, da. Ukoliko njegova mama dođe iz prodavnice i nije zadovoljna ili ima nekakav prigovor, on može da animira jednu armiju ljudi, da. Za koju je nama ranije trebala TV emisija, a on danas putem svojih kanala, da. Na društvenim mrežama može da pošalje poruku desetinama hiljada ljudi u roku od samo 15 sekundi. Da, to je možda oni jesu nebitna ciljna grupa, da. Što se tiče kupovne moći, bitni ali što se tiče slanja poruke, složit ćeš se sa mnom da mogu vrlo da... Slažem se. E sad, druga stvar, promene u načinu i navikama potrošača. I dalje naš potrošač voli da ide u kupovinu, voli da ima to iskustvo kupovine, da vidi robu, da uhvati, da prstima dodirne. Dakle, kod nas, barem u retailu, u smislu ovih robe široke potrošnje, i dalje ljudi vole da dođu u radnju. Znači, to nije samo kod nas, to je u Evropi još uvek tako. Naravno, taj trend elektronske trgovine se raste i tako dalje. Kod nas rastu u segmentu tehnike, sportske opreme i tako dalje. I vrlo važno isto pitanje vezano za ovaj uređen sistem. Mi nemamo kao država problem sa firmama koje se bave trgovinom koje su uređene. Mi ovdje imamo problem sa neuređenim delom sivog tržišta koji dalje kod nas postoji. Dakle, vi dalje imate ispred radnje ljude koji na ulicama prodaju neku hranu. Verovatno imate i na online-u neke firme koje nešto prodaju, koje su van domašaja, verovatno nadležne inspekcije i tako dalje. Dakle, to su generatori nepoverenja. Ako ozbiljne kompanije i ozbiljne firme, one su generator poverenja. Mi ovde treba da se bavimo onim koji generišu nepoverenje, da li u klasičnu trgovinu, da li u e-trgovinu, i sad to je pitanje i nadležnosti i tako dalje, ali to zaista je nešto što je problem. Da ćemo i Zorici reći, izvoli. Pa ja bih se negde jako složila sa kolegom Nikolom, zašto? Jer ne smemo zanemariti status naše zemlje i elektronsko bankarstvo, ako govorimo o delu posla gde je moja kompanija, jeste bitno, ali pri tome filijale, odnosno živi odlazak u banku, još uvek je vrlo, vrlo bitan deo bankarstva. I ja našu diskusiju bih onako proširila, ne bih pričala samo o online-u, nego bih pričala o bankarskim uslugama koje se pružaju na klasičan, konvencionalni način i mora se voditi računa o zaštiti i tih potrošača, korisnika finansijskih usluga, paralela sa Nikolom, sa onim koji kupuju samoposlugama. Mislim da nama sistemski pažnja mora biti usmerena u oba pravca, jer Srbija se nalazi u ovom periodu gde imamo i te konzervativne pravce u kojima se teško menjaju navike. Ono što je recimo kod nas u banci zanimljivo i čime se, ali mi ponosimo, jeste da je Vojvođanska banka generacija.
pa ne znam, baba, deda, mama, tata, dete, jeste millennials, ali nama nije manje bitan i mama i tata i baba i deda. Znači, zaštita potrošača u svim segmentima. Online, odnosno elektronsko, bitno, vrlo prisutno, ali se ne smije zanemariti ovaj konzervativni način života i rada, jer Srbija je kombinacija obe stvari. Milenijalsi prisutni su, ja lično, iz ličnog ugla, njih doživljavam kao dašak svežine i ja prvo učim pored njih, donose nove trendove, ali standardizacija, zaštita, govorimo o finansijskim uslugama, jeste nešto što je na globalnom nivou neophodno i unapređuje se iz dana u dan. Kompanije svaka iz svog ugla manje ili više uvode i svoje sisteme, kao što je Deleuze internacionalni sistem i banka Vojvođanska je deo jednog velikog sistema i neke procedure, sisteme rada, zaštite i mi ih dobijamo iz belog sveta i nama je lakše, korak ispred smo u nekim drugim stvarima, ali kažem, velika pažnja, zaista velika pažnja klijentima koji vole da dođu u filijalu, pa vole da uzmu broj, pa da čekaju, i njihova prava su izuzetno bitna. Tako da, u suštini, štititi se, moramo voditi računa o svima, čini mi se da ne smemo da segmentiramo naše dragi milenijalse koji jesu malo limitirani ovim okolnostima, slabom kupovnom moći, ali bitna nam je i populacija ljudi koji vole direktne kontakte i njihova zaštita. Hvala, Nevena. Ja bih dodala da jeste, može da se podeli naše stanovništvo i od naših građana na one koji i dalje vole tradicionalno da kupuju i da odlaze u prodavnicu, isto tako da odlaze u banke. I s druge strane, možemo reći, mlađa populacija koja više voli da i prosto brže i lakše da naručuje robu preko interneta, da plaća račune preko interneta, da naručuje hranu preko interneta, da se donese na kućni prag i tako dalje. Naravno da ne možemo očekivati od svih da budu podjednako digitalno pismeni ako posmatramo generacije koje su starije u odnosu na mlađe. Prosto istraživanja koje su rađena da oni koji se opredeljuju za internet kupovinu jesu uglavnom mlađa populacija koja ima visoko obrazovana u odnosu na znači ti koji žive u tim urbanim predelima u odnosu koje ne žive u nekim, da kažemo, zabačenim seoskim predelima, tako dalje. Znači, prosto posmatra se i stanovništvo i godine starosti i obrazovanje sredine iz koje potrošači dolaze. Prosto, naravno, da razlike postoje i da tradicionalni način i bankarstva i trgovine i online trgovine i bankarstvo treba da budu podjednako dostupno, pa će svako se opredeliti za ono što njemu odgovara. Ali među potrošačima moram da istaknem da postoji oni koji prosto su lakoverni i koji vrlo često budu na internetu prevareni. Znači, kupuju robu preko društvenih mreža, preko Facebooka ili Instagrama, da prosto ni ne znaju od koga su robu kupili, prosto vidi neki Facebook nalog da je otvoren, da se prodaju, primjer radi, sportske patike koje su kod nas, ovaj veliki broj reklamacije se na njih odnosi, i prosto bude poveden cenom, ali je jasno da ta cena onda sigurno ne znači da je to originalna sportska patika odgovarajućih standarda i kvaliteta. I vrlo često na kućnu adresu bude isporučeno nešto što uopšte nisu naručili, a na primjer kuriru su platili pouzeću. I onda zovu i žale se, ali prvo pitanje je kada ode se na internet, da ćemo jedan građan odi i gleda, prvo od koga ja to kupujem? Da li je to trgovac koji je registrovan ili je to fizičko lice koje prosto više ne prodaje na ulici negde po gradu, nego se sve to preselilo, ta siva ekonomija, na internet. Znači, prvo, od koga ja to kupujem? Da li ima svoj sajt? Da li je upisan u APR? Je li ima taj e-trust mark koji sam malo čas odgovorila? To kad ima, znači tu oznaku poverenja, znači da je prošao određene procedure, da su ispitani uslovi poslovanja i da mu mogu verovati ako mu je to dodeljeno, taj znak. Je li ima jasno objašnjena reklamaciona procedura? Da li mi je rečeno, odnosno da li postoji informacija da mogu da se predomislim? To je vrlo važno kod internet kupovine, tih 14 dana. To nema potrošač kada kupuju tradicionalnoj kupovine u prodavnici. Znači, predomisli se i bez navođenja razloga mogu da vratim.
I prosto to se sada čini previše komplikovano. To je jednostavno par koraka provere. Jer ako svoj novac usmeravam, ne znam gde usmeravam, kako mogu onda da očekujem i da budem 100% siguran da neću biti prevaren. Znači, društvene mreže koje sam navela jesu kanali prodali. Svakako da se uvek toliko možemo da učinimo kao potrošači da proverimo od koga smo to robu naručili, šta mi to radimo pre nego što negde ostavimo svoje podatke. Svoj, recimo, matični broj, svoj broj sa kreditne kartice i tako dalje. Šta je sa mojim ličnim podacima drugim? Znači, prosto prihvata ste, onda postoji vrlo često na internetu gde se samo klikne da prihvatamo uslove prodaje. Mi to ni ne čitamo. I onda dođemo u zabunu, ko je to meni rekao? Da, ti si tamo kliknuo i prihvatio si sve što tamo piše, nisi čitao. Tako da i među našim građanima možemo reći da postoji jedna lenjost, ružna reč ili tako, da umemo olako da damo svoj novac, a da posle toga budemo ljuti, da budemo besni i onda zovemo redom sve telefone. Ali prosto kada kupi se roba od nekog ko je neregistrovan, tada se više, a preko interneta prodaje, ne može očekivati samo da se obraća nadležnoj inspekciji. Zašto? Zato što su ti uopšte dolazi se već na teren toga da, i kada govorimo o zloupotrebi platnih kartica, to već ulazimo u segment visokotehnološkog kriminala. Znači, sada već odlazimo na drugo polje i da bismo sve to izbjegli, treba da učinimo samo jedan korak provere, samo da vidimo od koga to kupujemo, zato što prevencija će onda imati mnogo bolji efekat nego bilo šta drugo. Eto, to je apel za sve koji su se ovde u sali možda već odvažili da elektronski kupuju ili još nisu, ili su već, da kažemo, dugo e-potrošači, da prosto treba da obratimo više pažnje, jer ćemo najbolje sami sebe zaštititi. Toliko je danas portala i toliko je danas edukativnih emisija da je prosto nemoguće da ostanemo neinformisani. Ovako, što se tiče vina, mi nismo primetili da se nešto previše kupuje preko interneta, bar u regionu. Još uvek mislim da nemamo mi tu kulturu da kupujemo baš iz jedne vinarije i specijalne bere. Međutim, u Francuskoj postoji dosta tih specijalnih sajtova koje funkcionišu kao bilo koja neki wine shop, gde imaju svoju selekciju vina, gde oni čuvaju za vas neki poznat dvorac iz berbe te i te, koji se zna da je trenutno spremna da se pije. I tako na taj način vi možete kupite to vino i kao poput spekulacije da se nadate da će za nekih par godina moći to da prodate skuplje ili će imati veću vrednost. Tako da to je onako interesantno da se kupi, sad velika je Francuska, velike je sve, da je možete teško je doći do svakog vina, tako da možete preko interneta da kupite vino iz Španije ili, da kažemo, iz Bordoa. To je tako interesantno. Će li Tikveš možda nešto slično napraviti u skorije vreme? Pa ne znam, možda, tu nam je marketing, da li želimo da se razvijemo na tu temu, možda jednog dana. Neva nam je dala opet sjajan šlagvort. Zorica, pitanje za sve, naravno, ali prvo bih voljela da čujem Zoricu, pa onda Nikolu. Da li treba uvek baš verovati potrošaču kad dođe i žali se? Da li se oni uvek žale sa pravom? Da li nekad ih razmazimo pa koriste sve ove zakone i ostala pravila koja ih štite? I da li Zorice baš uvek čitaju ona sitna mala slova na ugovorima u bankama kad potpisujemo za kartice, za keš kredite, za kredite, pa onda im je đavo kriv? Uzela si mi sada odgovor. Mislim, uzela si mi odgovor. Molim te da nam malo to protumačiš. Da. Divno je biti u sistemu koji je uređen, koji ti kaže ovo mogu, ovo mogu, ovo mogu, ovo ne mogu. I svaki, hajde da negde poistovetimo trgovca i banku, ima prava da ono što, na što se je obavezan zakonom da uradi na način na koji on to želi. E sad dolazimo do tih malih slova koje su vrlo često predmet raznoraznih diskusija, pa onda imamo ono kamatna stopa, efektivna. Da, složit ću se s tobom da većina, da, u stvari veliki broj, ne mogu da kažem većina, ne raspolažem pravim podacima, ne pročita. Veliki deo primedbi koji oni daju jeste posledica dobre neinformisanosti, odnosno, kao što je malo pre i koleginica rekla, kliknemo automatski na ono, prihvatam sve uslove poslovanja, a u stvari su tamo cake, detalji
i u stvari se veliki deo vremena posveti, čini mi se, raščišćavanju šta ovaj koji se žali, na šta se žali i da li je pročitao to. I tu je negde, meni se čini, razmaženost i nedovoljna posvećenost prilikom zaključenja posla. Mislim da je to negde najveći problem. Iz ugla trgovca najvažnije zapravo je ono šta očekuju potrošači od nas, to je pre svega uvažavanje i poštovanje. Dakle, potrošač želi da bude uvažen i ispoštovan, šta god tražio, šta god tvrdio, on očekuje da ga trgovac uvaži. I to je prvo što mi radimo, tako da na svaki mail, na svaku pritužbu, osnovana, neosnovana, mi jednako pristupamo i uredno odgovaramo na sve. Naravno, tu ima i zanimljivih nekih reklamacija, imali smo skoro situaciju... Kaži nam da, šta dolaze i kako se žale. Skoro smo imali situaciju, mi smo promenili dizajn pakovanja na našoj privatnoj robnoj marci Premija, konkretno za so, i ja došao je potrošač da se žali i kaže nije to ista so, nije to isto slana so kao što je bila ranije. Mislim, mi smo samo promenili dizajn. Tako da to je sve stvar subjektivnog doživljaja, ali naravno taj čovjek je dobio odgovor, dobio je sve što je bilo na nama, da njemu pružimo informacije da prosto ima odgovor koji je kvalitetan i koji pokazuje da mi njega poštujemo kao kupca, bez obzira da li je u pravu ili nije u pravu, mi moramo da ga poštujemo. Mislim da je kao i u bankarstvu i u trgovini je ključna stvar poverenje. Ono se teškim radom stiče, a može da se sruši za jednu sekundu. Tako da je važno, i mislim, ozbiljne kompanije rade na tome da imaju te sisteme, da zaista se potrošač uvaži, da li je to na mestu prodaje gde mi imamo infopultove, da li je to mail, da li su društvene mreže, da li je to call center, u svakom trenutku može dobiti odgovor i informaciju sa naše strane. Kada pogrešimo, naravno, kažemo izvinite, kada nije u pravu, mi obrazložimo zašto nije u pravu, ali je važno da postoji ta komunikacija, da postoji to poštovanje kupca, jer mi živimo od tog kupca. Kolege, verovatno, od klijenata, ne tako. Da, još malo ću se zadržati na ovoj temi i onda polako ćemo da pređemo na pitanja iz publike. Spominjali smo edukaciju, edukacija potrošača. Koliko je važna edukacija zaposlenih? Jer nije lako imati jedan banku koja ima 200 ili 300 filijala, sa druge strane vinariju koja će da stavi svoja vina u 300 prodajnih objekata, malo prodaja, a opet imamo sigurno i ministarstvo koje ima, gledala sam sjajan sajt potrošač.gov.rs gde postoje i formulari za žalbe. Koliko je bitna edukacija zaposlenih i kako ministarstvo kad dođe do toga, kako reaguje i kako odgovara, možda prvo Nevena da nam kaže nešto više, tamo sam našla, postoji formulari za prigovori i formulari za razne stvari i mislim da je to sjajna stvar koju je ministarstvo napravilo i odlična stvar. I onda bih želala samo da mi kažete o edukaciji zaposlenih. Kako edukovati 12.000 radnika da znaju kako da odgovore i ponašaju se? Što se tiče edukacije trgovaca i zaposlenih, uopšte kadrova, oni koji su u kontaktu sa potrošačima, koji rade na prijemu reklamacija, na rešavanju reklamacija, na pisanju pravilnika internih o sprovođenju tih reklamacijonih procedura, važno je da poznaju potrošačko pravo i propise koje uređuju tu oblast. Zašto? Da ne bi bili kažnjavani od strane inspekcije, zato što ne prate dovoljno propise ili postupaju suprotno zakonu, i isto tako da bi mogli uopšte da ostvare komunikaciju sa potrošačima, jer izuzetno je važan taj, da kažem, odnos koji se uspostavlja sa kupcima. Zašto? Kupac kome odbijete reklamaciju će da ode tu informaciju, da bude kivan, i onda on to piše i po forumima na internetu, priča svojim kolegama, priča ukućanima, dalje u užoj porodici i tako dalje. I uopšte ona stara izreka je dobar glas, daleko se čuje zao još dalje. I onda kada neko negativnu informaciju plasira o vama, to je onda, da kažem, mnogo gori efekat za vas nego kada mu usvojite reklamaciju. On će mnogo više pričati kada je agresivan nego kada vi njemu date drugi, kada recimo kupi, nema nikakav problem sa tim. Nikada neće toliko lepo pričati koliko će biti spreman da, prosto to je nekako u karakteru naših ljudi. Ali smo svesni toga da su vrlo često njihovi zahtevi nerealni.
Zašto je to tako? Da li se mnogo u medijima priča i piše i vrlo često i sami tekstovi i priče idu tako da se stvara slika da potrošači imaju pravo i onda kada nemaju. Prosto da ne znam, kupim, sada vam je novi zakon propisao da šta god vam se ne sviđa možete da vratite. Ja odgovorno tvrdim da sve odgovore koje sam ja pisala i koji su otišli iz naše kuće nikada nisu bili odgovori koji su bili, da kažem, suprotni zakonu. Međutim, nekako se stvara slika i mnogo se priča i širi se priča na taj način i onda to među potrošačima stvara neki bunt i onda kupuju pa idu vraćaju pa onda traže da im se usvoji reklamacija pa su kupili mali broj pa su kupili veliki pa im se ne sviđa. Pa onda nezadovoljni su kvalitetom. I vrlo često su ti njihovi zahtevi neosnovani i traže da im se vrati novac, da dobiju novi uređaj i onda kada nemaju pravo na tako nešto. Naravno da poslovanje u skladu sa zakonom je takvo da trgovac nije dužan da usvoji nerealni zahtev potrošača, ali ono što je vrlo važno jeste da mu odgovori. Znači, odgovori se na reklamaciju u zakonskom roku i obrazloži se zašto se reklamacija odbija, jer svaka reklamacija nije osnovana, ali ona koja je osnovana, naravno, izlazak u susret potrošaču, jeste nešto što će njega ponovo vratiti i potrošaču kome usvojite reklamaciju i date novi par obuće ili, ne znam, novi par patika sportskih ili ne znam zimsku jaknu ili šta god, on će sigurno ponovo doći kod vas i ponovo će kupiti i steći će naviku da baš u toj radnji kupuje zato što se, što bi oni rekli, lepo ophode prema nama. I to je onda siguran plus i to je onda mušterija koja se iznova vraća u taj prodajni objekat. Hvala puno. Zorice, kako sada edukovati sve te zaposlene po filijalama da znaju kad, šta, kako da odgovore nekim nezadovoljnim ili prezadovoljnim klijentima koji dolaze? Kako ishendlovati? Kad imaš mrežu kojima stoji više filijala, onda je to jedan bitan faktor koji mora menadžment banke da se bavi. Izuzetna pažnja se poklanja, ali pri tome mislim da je to karakteristično za sve banke, odabiru pravih ljudi na pravim mestima i sama znaš da komunikacija jeste jedan ozbiljan posao, jedna loša reč pokvari sve. U skladu sa tim, kod nas u banci su definisane i procedure. Prvo bih akcentovala na odabiru ljudi spremnih da komuniciraju, spremnih na stres situacije, a pri tome opet postoje procedure, načini komunikacije. A što se prigovora tiče, oni su, kako da kažem, više slojni. Sama direktna svakodnevna komunikacija i pokušaj da klijent izađe zadovoljan je idealna, win-win kombinacija. Kada to izađe iz mogućnosti da se reši u prodajnom objektu, opet je taj zakonodavac nama definisao compliance odeljenja, gde rade izuzetno edukovane kolege koji, kako je Nikola rekao, obrate pažnju, ali svakom zahtevu, svakoj pritužbi sa dužnom pažnjom. Bez obzira da li na prvi mah imaju već viđenje da je to razlog, nisu pročitana sitna slova ili slično, ali obrazovanje i edukacija zaposlenih koji se bave prigovorima kupaca jeste bitan, ali zaista bitan faktor u rešavanju problema. Ja mislim, pre izvesnog vremena je bio jedan članak, Udruženje banaka se bavilo analizom prigovora klijenata i vrlo dobra priča po čitav bankarski sistem jeste da je broj prigovora u opadanju. Hvala puno. Marko, pre nego što Nikola s tobom završim, kako to izgleda iz ugla proizvođača, iz ugla Tikve švinarije, kako to sad izgleda, da li edukujete, kako edukujete, šta radite s prigovorima, ima li ih? Pa ovako, kao proizvodnje imamo, da kažemo, različite edukacije, ako gledamo samo proizvodnju, da šaljemo enologe da idu druge zemlje, da vidi kako se radi u Novi Zeland, kako se radi u Australiji, da bude malo šire, da mi radimo na isti način ili da nešto koristimo od njih što dobro rade. Što se tiče komercije, znači to je najviše edukacije da dobro upoznaju vino, pošto vino je malo specifičan proizvod gde ljudi ne znaju, do skoro je bilo daj mi čašu belog ili čašu crvenog, znači nije bilo onako detaljno tačno sorta i da bi moglo dobro da prodaš taj proizvod, mora da ga upoznaš i da znaš što više o njemu. Znači zašto jedna bela voda
odakle dolazi, iz kod podneblja, šta sve tu mi radimo drugačije od ostalih da bi mogli da prodamo to vino skuplje, zašto ovo vino dobija te nagrade. Znači, jako je bitno ta edukacija, tako da mi ulažemo dosta, ima tu različiti sertifikati, šaljemo naše komercijaliste da uče za sommelijera, za svetske priznate diplome, kao što recimo WCT. Znači, to je jako bitno da dobro upoznaju svoj proizvod, druže se sa mnom, radim s njima edukacije da nauče šta to mi, zašto smo mi drugačiji ili šta to možemo drugačije da potrošaču ponudimo. Tako da to radimo, naravno imamo svoj sajt interneta da imate mogućnosti bilo šta, ako hoćete da imate neku informaciju, obično dobijemo mailove, obično stranci koji su našli neko vino, recimo Barovo berba iz 2010. kad smatrate da je idealno da se pije ili uz koju hranu bi preporučili to vino da se popije. Imamo tako isto jedan broj telefona call service gde se javljamo za bilo koju informaciju ili gde može da se nađe to naše vino, u kojoj državi i tako dalje. Hvala puno, svakako očekujemo tvoje sugestije na ručku danas, šta da pijemo i koje vino, crveno ili belo. Nikola, edukacija. Da, nadam se da je doneo vina ovaj kolega. Pa, da biste dobili nagradu Moj izbor kao broj jedan supermarket preporučen od strane potrošača, kao što je Maxi dobio ove godine, i da bi po svim istraživanjima upravo Maxi potrošači preporučivali svojim prijateljima na prvom mestu, to je zaista potrebno da uradite ogroman posao, posebno u segmentu edukacije. Dakle, kod nas, u našem sistemu, verujem i kod drugih kolega koji rade u velikim firmama, ta edukacija počinje od prvog dana kada krenete da radite. Ja kada sam počeo da radim u Delezu, prvih nekoliko dana sam proveo u radnji. Dakle, bez obzira da li dolazite na visoke pozicije, vi krećete iz radnje, da prvo shvatite kako je raditi sa potrošačima. I od prvog dana ta edukacija kreće, da li ste mesar, ili ste menadžer, ili ste direktor, vaš start je u radnji, da vidite kako to izgleda tamo. I to naučite za tih nekoliko dana zaista dosta toga. I ostaje vam to zauvek u glavi. To je prvo. Drugo, konstantna edukacija. Naravno, koriste se nove tehnologije, mi imamo e-learning sistem, konstantna edukacija, 12.000 zaposlenih koji su raštrkani na čitavoj teritoriji Srbije, nije lako ni okupiti, a kamoli im nešto prezentovati i objasniti. Tako da konstantna edukacija je ključna i konstantna provera. Naši ljudi idu na najavljene provere. Mi imamo saradnju s uglednom jednom agencijom koja se bavi istraživanjem, gde oni inkognito odlaze u radnje kao potrošači i sve to proveravaju. Dakle, konstantna kontrola, konstantna edukacija, jednostavno rad, predani svakodnevni rad donosi rezultate, da onda možete da se pohvalite da ste najomiljeniji trgovinski lanac u zemlji. Hvala puno. Ja bih sada, ako se slažete, prešla na pitanje iz publike. Da li neko? Da, tako je. Da pogledamo neke rezultate, s obzirom na to da ćemo danas imati tu priliku da svi zajedno odgovorimo na neka pitanja. Reč je zapravo o anketi, tablet anketi, ono što ste zabeležili, tu nešto i razmišljali, sad ćemo da vidimo šta smo sve to mi ispričali, evo. Pre kupovine, to je bilo pitanje, da li čitate deklaraciju sa podacima o proizvodu? Evo, kako smo mi odgovorili ovde prisutni. Pod A, da, uvek, 44%, pod B, samo ponekad, 53%, i nikad 3%. E sad, ima li neko da želi od panelista da prokomentariše? Želi da neko da prokomentariše ove rezultate. Dobro, imamo divne potrošače u publici, čitaju deklaraciju. Da, pa ako to dobro saberem, dakle, velika većina njih zaista obraća pažnju na deklaraciju, neku sa više, neku sa manje detaljnog posmatranja, ali definitivno je to je trend. Dakle, ljudi sve više traže informacije, interesuju se od kojih su sve sastojaka napravljene neki proizvodi, i mislim da na taj način oni zapravo će naterati i dobavljače, pre svega proizvođače hrane, da zaista i oni prate te trendove u smislu da ispoštuju i da ispune očekivanja potrošača. Dakle, neki trend zdrave ishrane, recimo, je prisutan, takođe trend kupovine domaćih proizvoda. Mi imamo preko 70% proizvoda na našim policama dolazi iz Srbije.
To je zato što ljudi to traže, prosto žele da kupe robu koja dolazi iz naše zemlje, posebno kada je u pitanju sveža roba, meso, voće, povrće, dakle traži se domaća hrana, ljudi veruju domaćoj hrani, tako da eto, to je od mene toliko. Mene bi zanimalo da li vi čitate, učesnici panela, jel vi čitate deklaraciju, jel vi čitate deklaraciju? Pa je. Ja lično čitam svaki put deklaraciju, ali ja mislim da se najviše čitaju deklaracije kod nas u vreme posta, kada nas zanima da li određeni keks ima, recimo, mleko, baš nam se, ali dobro, ima mleko, onda ipak ne mogu da kupim, sadrži. I s druge strane, ukoliko smo na nešto alergični, pa je važno da vidimo da li je kikiriki, da li je orasi, da li su, recimo, isto sastav nekog keksa ili nečeg drugog. I ono što je sigurno da naši potrošači čitaju kada su u pitanju prehrambeni proizvodi, možda ne kompletnu deklaraciju, ali rok dokle određeni proizvod važi, to je nešto što smo, da kažem, disciplinovani u toj meri da to gledamo i čitamo, a ove druge podatke, kao što sam navela, kako kad, u zavisnosti da li smo nešto alergični, da li je vreme posta, to je ono što je primetno. Ali naravno da ćemo sigurno biti bolji, da ćemo u budućnosti čitati. Da mu nešto oko roka da kažem. Naravno, da, ali evo vi razmislite, imate pravo naravno da postavite pitanje. Jedan apel dok ne smislite pitanje. Odgovor na upravljanje viškovima hrane. Mi imamo kao zemlja problem, veliki broj našeg stanovništva su niskog materijalnog stanja, imaju problem da prehrane svoje porodice. Dosta bismo pomogli kada bismo promenili pravilnike koji definišu taj istek roka i omogućili da se stavi takozvani onaj best before rok, znači najbolje upotrebiti do tog, što ne znači da on nakon toga nije bezbedan, samo je najbolje upotrebiti. Dakle, kada bismo to promenili, tu apel na državu, veliki broj robe, hrane koje se danas ne proda i dođe do stignutog tog roka, danas se uništava. Ako bismo to promenili, mi bismo mogli tu hranu da doniramo onima kojima je zaista potrebno. Tako da, eto, molim sve da tome razmisle, jer zaista bi time napravili, pomogli bi velikom broju ljudi. Samo još nekratko, kako pričamo o roku. Ako gledamo za vino, rok je neograničen. Znači, neće ništa nam se desiti da pijete vino koje je staro 20-30 godina. Međutim, jako su retka vina u svetu koja mogu da stoje toliko godina u flaši. Tako da, generalno, vina, da kažem, nad 95% vina koje su na srpskom tržištu i na svjetskom tržištu su vina koja treba da se popije u roku od, da kažem, za crvena vina nek bude do 3 godine, belo vino godinu, dve, da bi imali te neke sveže note, voćne, to što trenutno potrošač želi da pije. Tako treba piti, kažemo, mlada bela vina, eto i crvena vina do 3 godine, da kažemo, je realan rok. Eto, upotreb. Je li imamo neko pitanje? Imamo li neko pitanje? Evo, da. Samo mikrofon, da se svi čujemo. Ja sam student gastronomije na Prirodno-matematičkom fakultetu i imam pitanje, da li mislite da je edukacija proizvođača, to jest lokalnih proizvođača koji nisu primijenili sve propise koje bi trebalo, da li je bitno i njih na neki način edukovati, pošto mi generalno imamo problema u restoranima da nabavimo neku robu koja je po kvalitetu odlična, ali jednostavno ne možemo da je primenimo u restoranu jer nam zakon ne dozvoljava to. Tako da neki lokalni proizvodi koji se proizvode u Vojvodini, a dosta su kvalitetni, mislim da je potrebno edukovati te proizvođače da jednostavno primene te zakone kako bi oni uveli te proizvode na tržište. Da li mislite da je to potrebno, to me zanima? Da, to je odlično pitanje. Ja mogu da kažem iz ugla trgovca koji sarađuje sa lokalnim, malim ili većim ili srednjim proizvođačima, dobavljačima našim. Dakle, mi se trudimo da njima pomognemo jer je nama u interesu da oni ispune te standarde i da oni znaju šta treba da urade i gde treba da investiraju da bi došli u situaciju da mogu da prodaju proizvode u tako jednom velikom lancu. On kada zadovolji te standarde za naš sistem, on može svuda u svetu, jer mi imamo iste standarde i za Srbiju, i za Holandiju, i za Ameriku. Dakle, tu je potreban nevjerojatan rad od strane konkretno vas kao
restorana i vaših dobavljača, da vi zajedno pomognete, morate da vi da pomognete njima, da oni shvate gde i kako šta, jer on će da investira ako shvati da će to da mu donese zaradu i ako će onda ima posao u narednih 2-3 godine, njemu će se isplatiti da investira. Mi, na primjer, menjamo sada standarde vezano za koke nosilje, odnosno način na gde te koke treba da žive. Oni uglavnom sada su u tim nekim kavezima. Do 2025. svi naši dobavljači će morati da imaju kokoške van tih kaveza koji nose jaje. Ali oni znaju sada da prosto je to, vi im na vreme kada im to kažete, oni će investirati, promenit će to sve, zato što znaju da prosto moraju da to ispune i onda će napraviti te promene i tako dalje. Dakle, važno je blagovremeno s njima razgovarati, njima pomoći, da oni znaju gde im je taj gap, gde šta treba da urade, jer oni ljudi se bavaju u suštini proizvodnjom i onda nemaju nekad ta neka znanja dodatne i tako dalje, tu ste vi kao njihov partner strateški, ovaj važnu ulogu imate, tako da mi to radimo konstantno, mi imamo odeljenje koje se bavi kvalitetom kod nas, da oni bukvalno idu, pomažu ljudima, zajedno sa njima rade kako da ti dobavljači koji imaju kvalitetno, što vi kažete, proizvode, ali nisu sve te sertifikate dobili, kako oni da dobiju te sertifikate, ali to je to zajedničko radimo, mislim da i država tu dosta pomaže, tako da to onako partnerstvo jedno između države, da li na republičkom i lokalnom nivou, znam sjajne primere, plus naravno ove kompanije, plus dobavljači, tu može da se dođe do nekih ovih pozitivnih pomaka. Hvala. Još neko pitanje? Imam ja. Evo? Imam ja. Za moderatora. Poštovanje. Samo da, trenutak. Da, za gospođu Vistanović. Samo da trenutak, ako nije neprijatno, pošto se gospodin javio, pa ćemo... Poletić iz Hrvatske. Vjerojatno ste pratili velike afere na hrvatskom tržištu vezano za deklaracije uvoz hrane i vidjeli ste u stvari da je ključno pitanje što u stvari jedemo. Kakvi su to, da li prevladavaju interesi uvoznih lobija ili država štiti domaće proizvođače i na koji način država u stvari želi i promovirati domaće proizvođače i forsirati domaće ljude da znaju šta jedu zdravo. Jer nam se u više puta dešava da s naših područja roba se izvozi, i onda se prepakirava i onda dolazi ili ide na strana tržišta, naša kvalitetna roba i hrana, a mi uvozimo manje kvalitetnu hranu. Pa u Srbiji to nije slučaj, u Hrvatskoj ima problem zato što dosta uvozi hranu. Ja vam kažem, kod nas mi smo lider na tržištu, najveći trgovinski lanac, imamo 400 i nešto radnji, čitavi teritorij Srbije, 70% proizvoda, više od 70% proizvoda su iz Srbije. Tako da, to je problem hrvatske ekonomije, zaista dosta uvozite hrane, a drugo, kod nas ljudi vole domaće, vole preći da kupe domaći paradajz nego uvezen iz Makedonije ili ne znam odakle. Mi trenutno imamo upravo jednu akciju gde želimo da afirmišemo te domaće lokalne proizvođače i prosto otvorili smo im prostor u medijima i radimo na promociji tih upravo malih, seoskih, autentičnih domaćinstva koji za nas proizvode povrće. To su, ne znam, porodica Matić, Gobeljić. Ne znam, nisam čuo za te kompanije, one nisu prisutne na ovom tržištu, pa kad dođe, onda ću moći da komentarišem. Šalim se, da. Ako nema više pitanja... Pitanje je za Ružu. Negde za kraj. Čuli smo se nekoliko puta i družile pripremajući se za ovaj panel i onda smo razmenile jednu divnu informaciju, a to je da naši roditelji, pre svega tvoja mama, koristi Facebook, internet, sve ove nove moderne, znači nije millennials, ali... Moje pitanje tebi je, si je edukovala za kupovinu online? Ne. I hoćeš to uraditi? Ne. Ok, to sam htjela da čujem. Ja bih se zahvalila svima koji su slušali današnji panel, a naravno i mojim gostima. Imam samo jedno pitanje za kraj, vrlo kratko. Panel se zove Think Before You Buy. Da li u Srbiji think jednom ili think twice? Jednom ako kupujete u Maxiju. Hvala.
naravno jednom imamo isto vino, na sva tržišta nudimo isti kvalitet, nemamo različite kvalitete. Zorice. Kao i Nikola. Ako dolazite u Banku Vojvođansku, samo jednom. I Nevena. Proverite od koga kupujete i onda dovoljno da jednom, onda da jednom razmislite. Hvala vam puno, hvala svima. Hvala lepo. Hvala Ruži i naravno i svim panelistima. E sad, ja bih vas zamolila za malo pažnje. Ja bih volila da zajedno pogledamo reklamni spot jednog od partnera konferencije. U pitanju je kompanija Zlatiborac. Ja znam ko sam, znam odakle sam i znam čiji sam. Globno livade su moje sestre, a braća planinski vrhovi. Sunce nam je darovalo život, a brzaci ulivali snagu. Oterali smo oblake i izborili se za svoje mesto pod suncem. Jer nikada nisam zaboravio ko sam. Ja sam Zlatiborac, dokazano autentičan. Lepo. E sad je ovo trenutak da ćemo se lepo malo družiti, je li tako? Sad ćemo napraviti jednu malu pauzu. Tako je. Ja vas naravno pozivam da uživate u prelepoj bašti restorana Beskraj u toku prve kafe pauze koja upravo počinje. Očekujem vas i BBQ show koji će trajati do 13 u sklopu Experience zone kao i performans tradicionalnog kićenja rusinske mlade. Mlada će ući u salu pre početka sledećeg panela i svi će biti u mogućnosti da se slikaju sa njom. Takođe vas pozivam da u toku današnjeg dana napravite fotografiju u kutku Zlatiborca. Dragim kolegama, da se uverite... Dobro. Mi ćemo to degustirati malo kasnije, pa ćemo proveriti sve ono što smo slušali, ili bar kraj panel diskusije. Dakle, ja bih vas zamolila da se okupimo i da se slikamo u tom jednom malom kutku kompanije Zlatiborac. Šta je bitno da okačite na društvene mreže te slike, jel, sa hashtagom Majstor zalogaja, i ukoliko budete najkreativniji, osvojit ćete poklon paket ove kompanije. Eto, kad se Tikveš već nije setio, uživajte, šalim se naravno.